U reality programu Zadruga 7 elita raznorazne stvari se dešavaju. Aneli i Janjuš su nekada u jako dobrom odnosu, nekada nisu, nekada se svađaju, nekada se mire, pa čas su u ljubavi, pa čas i nisu u ljubavi. Ovoga puta ono što je Aneli otkrila navelo javnost da i promisli šta li to je Janjuš zahtijevao od nje kada su imali to što su imali. Pa tako je Aneli i jako bijesna, jako razočarana rekla: "On mene više u životu ne zanima. Kod mene dolazio do mog kreveta, obilazio me, manipulisao je sa mnom," govorila je ona. "Ja sam imala insomniju, nisam ne spavala tih dana, bila sam jako umorna. Dolazio je i muvao se sa mnom. On želi kao da dominira sa mnom, da radim sve što poželi. Ja sam opet pristala na sve to jer nisam htjela da popustim u razgovoru. Meni se sve ogadilo oko njega, on govori o meni samo laži. Da sam ja ni ka i ostalo. On je osoba koja je htjela odnos i da radim nešto što on želi. Ja ne mogu da kažem da nisam osjetila ljubav sa njegove strane, ali koja je njemu bila korist od toga, ja apsolutno ne znam," govorila je ona. "On je iskoristio situacije kako bi rekao da ja flertujem sa Munjom i kako bi mene predstavio za najgoru," komentarisala je Aneli. Šta je sa ovim Aneli htjela da kaže, da poruči? Da li je Janjuš nešto zahtijeva od nje što ona ne želi da kaže pred milionskim auditorijumom? Komentari su po društvenim mrežama. Šta li to Aneli je i htjela da kaže? Da li će nekada reći, da li će nekada prokomentarisati? To ćemo sigurno ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo. Ali vezano za sve ovo, sinoć kao oparena skočila i kačavenda na Aneli, pa je tako i napala Aneli pred milionskim auditorijumom. "Pričala je da bi ja sa Janjušem bila, meni se Janjuš nikada nije dopao, mi imamo samo prijateljski odnos," govorila je ona. "Bili su komentari ljudi da sam folirant, da ja uvijek branim njega. Ne možeš ti da napraviš da se ne poznaješ sa čovjekom." Ozbiljno sumnjam da ona tjera reality priču sa njim. "Ja njega ne pravdam za njegova vrijeđanja i uvrede, a tek ono za Ramazan priča je od koje se ja ježim," govorila je Milena Kačavenda. Inače, kada je riječ o Mileni Kačavendi, ona kaže da nema dlake na jeziku i apsolutno kaže svakome ono što misli. Ali, ovoga puta prokomentarisala je Anelija, komentari po društvenim mrežama samo su se nizali. Kada je riječ o Mioni, kada je riječ o Aleksiću Ša i cijelom tom njihovom i više nego turbulentnom odnosu, javnost ne prestaje da bruje o njima, pa tako komentari samo se nižu na društvenim mrežama. Inače, Miona svoje vremena u reality programu pričala je kako je imala ljubomornog dečka, da je sa njim imala raznoraznih situacija, nasilnih situacija, pa tako komentari po društvenim mrežama su se pokrenuli: "Šta će ti Ša, i on se voli svađati, i on voli da jednostavno ljubomoriše." Komentara je raznoraznih po društvenim mrežama, ali hajde da vjerujemo da kada oni izađu napolje, situacije neće biti alarmantne, neće biti skandalozne, da će proći sve u znaku ljubavi, da nećemo čitati po portalima da su se svađali, nadaj Bože tukli, već da ćemo da čitamo o tome kako se voli, kako uživaju u svojoj ljubavi. A da li će to biti tako, saznaćemo kada se i sve ovo završi. Miljana Kulić i Milan Milošević imali su i svađu nedavno u najgledanijem reality programu, a onda je i Miljana Kulić jako ružne, gnusne uvrede iznala na račun Milana Miloševića. A sada bi to sada ispegla i da kao da se nikada nije dogodilo. Pa tako je, kako Pink i prenosi, rekla sljedeće: "Milane, ne želim da ti se izvinjavam ovdje pred ovim idiotima. Prebacila sam, znaš da mi je loša psiha. Znaš da sve shvatam lično, znaš koliko volim tvoju mamu. Mislila sam figurativno. Svašta sam ja izrekla, malo sam i izvini. Volim te, ovo je Željkov crtež," govorila je Miljana Kulić i pokušavala da ispegla odnos sa Milanom Miloševićem. Da li je ispegla odnos ili nije, ko će ga znati, ali zaista ono što je i prokomentarisala i što je rekla bilo je izuzetno ružno, izuzetno, izuzetno odvratno, ali izgleda kada je shvatila šta je uradila, da je odlučila da se izvini, i to apsolutno nije loše. Kad nekoga i pogriješi prema nekome, i ako se izvini, to je i fino, ali nadamo se da Miljana Kulić neće opet i raditi neke stvari koje je uradila sa voditeljem Milanom Miloševićem. Aleksić Ša izgovorio je zaista brutalne stvari za Vanju. Sve ono što je on pričao, što je on izgovorio, izgleda morat će da ili plati ili dokaže na sudu. Jer kako i piše skandal, ona je odlučila da jednostavno i tuži Aleksića Ša za sve one stvari koje je izgovorio, koje je rekao o njoj, a opet će se možda sresti na sudu ovoga puta jer je Vanja odlučila da tuži Nenada Aleksića Ša kako skandal ekskluzivno
saznaje. Da li će to biti tako, to će sigurno vrijeme da pokaže, ali javnost ne prestaje da bruji o Mioni, o Ša, o Stanislavu i sve to nekako javnost komentariše na društvenim mrežama i grupama koji su posvećene reality programu. Pa tako je, svako ima svog favorita, svako je na nečijoj strani. Neki su na strani Ša, neki na Vanjinoj, neki na Mioninoj, neki na Stanislavovoj, strana je milion i svako je naravno na nečijoj strani. A kada je riječ o skandaloznim momentima, ovoga puta zamalo se nije desio i bijeg iz najgledanijeg reality programa i zamalo nisu pobjegli Bebica i Teodora. Inače, Bebica je odlučio da sve apsolutno vjeruje sada Teodori i oni nisu nigdje otišli na svu sreću, obezbeđenje bilo tu i nisu nigdje otišli, pa tako je i Teodora otkrila da su oni svađali zbog Nemanje Gačića, da je sukob bio zbog njega, ali da je Bebica i uvidio da apsolutno ona nema nikakvih emocija prema njemu i da je shvatio napokon da se ništa ne dešava između njih. Pa tako je i rekla. Sljedeće, ustanovio je da mene ne interesuje Nemanja, shvatio da je to bila glupost, rekao da to više neće da radi, vidio da nisam ni gledala, niti me to zanima, govorila je ona. Međutim, Bebica je također iskomentarisao sljedeću situaciju. Pa je tako i Bebica rekao. Nju Nemanja ne zanima. To što se tiče zagrljaja svega, to je ja ne znam već šta, a ispostavilo se da me nikada nije lagala, govorio je Bebica. Pričali smo o svemu. Da se ne volimo, ne bi bili zajedno. Meni nije bilo dobro, a vidio sam da nije ni njoj bilo dobro, govorio je Bebica. Njemu nije bilo jasno njeno druženje sa Miljanom, ali ne znam što je to radila. Ko će ga znati, možda Bebica mu nije bilo jasno to druženje sa Miljanom, što se Teodora druži sa Miljanom, ali mnogi su prokomentarisali po društvenim mrežama kako je jednostavno i ona se druži sa Miljanom kako bi i izladila neke odnose. Šta će biti naravno dalje u najgledanijem reality programu Zadruga Sada Melita i to ćemo da je ispratimo. Mnogo stvari je najavljeno. Te da će Vanja tužiti Aleksića Ša za mnoge stvari koje je izgovorio. Te da Teodora i Bebica su pokušali da pobjegnu kad su se vratili kao da se ništa nije dogodilo, čak se i nešto poboljšalo u njihovom odnosu, kao to da je Bebica počeo napokon da vjeruje Teodori i da izgledi nekako situaciju. Do kada će to da traje i to ćemo da je ispratimo. Naravno, Miljana Kulić izvinila se Milanu Miloševiću, a da li on to prihvatio ili nije, to samo zna on. Nadamo se da se takve stvari više neće ponoviti, da Miljana više neće napadati voditelja. Sve u svemu, najnovija informacija koja se pojavila vezano za reality program Zadruga Sada Melita je da je Anita Stanojlović napustila reality program i da je otišla u Kruševac na suđenje i ovo nije prvi put, bila je i par puta. Ona je i otišla na suđenje sa svojim bivšim partnerom, sa kojim ima i sina u Kruševac. Šta će biti, to će vrijeme da pokaže. Ona je otkrila Miljani Kulić da ide i na suđenje, pa tako je i rekla. Idem kući zbog suđenja sa bivšim mužem, ujutru idem, govorila je Anita Stanojlović. Šta će biti dalje u najgledanijem reality programu, to ćemo ostaviti svakako na vremenu da saznamo i da propratimo. Mnoge stvari, tek se kažu neki, i počele su zakuhavati.